daska mora tačno da nalegne tamo gde treba. Nije to to. Da vidimo sada da li ste ovde pri kraju. Znate šta je sledeća faza? Idemo, vratite se nazad, završile su! Svaka čast, idemo dalje! Ništa nije gotovo, idemo preko debla, Kristina! Mija i Kristina! Ajmo, Žare! Nazad, opet! Ajmo, Žare! Ajmo, Žare! Mija i Kristina! Ajmo, Žare! Bili ste na dobrom putu, samo pazite na te daske, bili ste na dobrom putu, samo morate negde i malo jače da ih nabijete. U redu, vraćaju se nazad, idemo u poslednju fazu. Kristina, Kristina je prešla, idemo Mija. Idemo Mija, bravo, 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 borite se kao lavice, bravo. Sada skupljamo alat, kompletan alat morate skupiti, ne morate daske da skupljamo. Samo alat, evo je motika, uzmite. Evo morate to. Bravo, ovo. Ajde. Evo je ovo. Čekić. Ajde. Evo je ovo. Samo njih dvoje, samo njih dve i morate i eksere, samo vas dve. Dobro, samo vas dvoje to razvezujete. Imate još vremena, moraju da razvežu čekić. Ništa nije gotovo, samo ih poređajte kako treba. Tek mora, sada morate ukucati eksere, to znate, tek onda dižete ovo. Nije ta ulegla, to je to, idemo, idemo dalje. Skupite sve alate, idemo. Idemo, idemo. Čekaj, sklonite se sada, ona mora to sama. Da vidimo, ajde. Ona neka drži, ona neka drži. Idemo do kraja, razvežite to, razvežite to. Marko i ne. Do kraja, idemo drugi. Treći. Dakle, čestite vam pleme, Boruka je pobedilo. Aplauze. I osvojilo najvažniju stvar u Survivora, to je imunitet. Aleks, priđi. Ti si uradila ono najbolje što jedan poglavica može da uradi svoje pleme, a to je spasila si ga plemenskog savjeta i ispadanje. Izvoli, čestite. Hvala. Dakle, na svoje ostrvo nosit ćete kompletan alat koji će vam pomoći i ja se nadam da ćete ga dobro iskoristiti. Matambo, Boruka, vratite se u svoje kampove. Šta je ovo? Ajmo, šta je ovo plaža? Molim vas, mesta za balerinu. Ja sam prima balerina
ovog Survivora, vidim, sve mi je to jako poznato, ali čekaj. Malo su mi se upalile kosti na nogama, ništa nije strašno. A, što se tiče, na primjer, što se tiče ove borbe, što su svi mislili ono šta naše pleme, vidljivo, puno, puno fizički slabije, što mislim da je svima potpuno jasno. Vidjeli su svi kakvi smo borci, da se nećemo predati, da je u biti jako malo falo danas da ne pobjedimo. I mi, zato što nam je falo još 3 čvora do kraja. Čekaj, ljudi! Jeste vi vidjeli da smo mi zapravo brže bili u svakoj igri? Pa moram priznati da sam ja prezadovoljan kako su moji podanici, to jest članovi mog plemena odradili posao. Čekaj, aj se vidjeli Amalu? Što Marko ne igrao, to je. Imali smo igrača Maje. Sad zovemo Mrkvica Maju. Slušaj. Mrkvica zovemo. Palilo je 3 čvora. 3 čvora i 3 eksara. Kako se zove? Čavla. Čavlo? Da. Da dobijemo. Ali to se kaže, znači... Iz naše perspektive su oni fizički jači od nas. Budući da imaju jednog muškarca više i budući da su fizički prosto muškarci jači od žena, od muškaraca u našem plemenu. I prosto smo sami sebi dokazali sada da u principu to nije ni bitno toliko. Znači, u svakom slučaju, da nismo osvojili alat, morali bi raditi. Da. Reci, ti zadovoljan s nama. Pa Bogu, najbolje. Eto. Ekipa od... U biti, mi smo njima prepustili alat, nek rade. Nek se iscrpljuju, nek žderu. Nek se ono goje, znaš, a mi da budu debeli, mi ćemo dalje biti dalje. I ti mi će ova ekipa moći ići na Euros. Na olimpijadu može ekipa ići. I na Euros on. Na olimpijadu prvo, to prvo. Ali paraolimpijadu. Paraolimpijci, ajmo, plivanje! Pa pobedili smo, osjećaj je fenomenalan, jao, sjajan dan, super dan. Ovdje na mesto, daj. Evo ga, čudno je mesto. Dobrodošao, tu ti je mesto. Tu ti je mesto i da nam ne ide. Da nam ostane tu sudruž. Pa, Aleks je odlično izabrala ekipu. Mi smo se, kad su nas odvojili od nje, mi smo pričali među sobom ko bi šta mogao da radi i otprilike se poklopilo sa tim Maltene. Ja mislim da čak i možda tačno ono što smo mi pričali šta je najbolje za koga da je to. Baš je pogodila svakome. Evo ti ruka, ti si kao Mourinho. Jose. Ovaj mozg. Da, mozak, srce, logika. Sve zajedno. Znači, možda smo ti rekli i on i ja. Dobro, zapirenja. I za ovaj, za razvalivanje Sebastian, Vlado i Ogi, ono i Milan, to je bilo super. Ovdje mozg. Te ste naši. Ava, moja pomoć velika, Stanija Vrh i Aleksandra Vrh i svi. Stvarno smo bili češnji. Ja moram kažem da su djevojke koji su puzele preko ovoga su bile skroz umaljane, znači skroz ogrebane, tako da... Od nafte, svaka vam čast, djevojke. Dali ste sve za ekip. Hvala. Super. Sad imamo odmor, lepo, možemo na tenane. Znači večeras odmoramo. I onda se otkrijemo ceo dan, znači da sredimo kamp, imamo opremu, sve ćemo lepo sredimo, da živite još lepši. Jel izlazimo večeras ovdje? Idemo. Standardno ne naš. Atmosfera je malo pozitivnija nego što je bila danas prepodne, pošto je malo bila frka sa ovim devojkama koji su se posvađale i tako. Ali svaka kriza prođe kratko, a to je dobro. Survivor je dobar što u principu krize prolaze brzo. Isto. Variacije na temu ove odore. Čekaj, tamo ima vatra. Znaš šta mi trebamo? Mi trebamo ukras onaj... Da budemo odlazili zapalit šibu. Ne, mi imamo onu. I trčat na otok. Ne, imamo ono. Onda kroz ovo vrtiš da može krenje, ako imaš neki kamen koji... A ovo misliš da nije dobro? Ma to nema šanse. I neki kamen od ozgo koji možda mi drži to da ne ide ruku. Pa najveća preokupacija nam je sad trenutno što dečki pokušavaju zapaliti vatru, što sam nekako vjerujem da će uspjeti danas, konačno. A ako ne, šta sad, opet ćemo živjeti na kokosu, pa doći će borba kad ćemo mi nešto osvojiti, kad ćemo se mi nešto najesti i to je to. Kad su mogli oni u kameno doba, možemo ovdje.
Nemam pojma. Šta mislite mi? Ali smo napravili na balans. Ovo neko čudo ili ne znam kako to ide. Tu okolo onda valjda trenje, ali mi treba... Ovo što se tu sušilo sam danas stavio neko drveće da se suši za vatru. Oni imaju vatru, imaju sad oruđe i sve. Mi nemamo opet ništa. To nas najviše, mi ćemo se, trudimo se već, ne znam, 3-4 dana, se trudimo zapaliti u vatru, nećemo nikada odustati. Moram priznat da nisam mislila da će biti ovoliko problema sa vatrom. Zato što u svim onako romanima je to tako jednostavno se dogodi. Ja mislim u biti da se Majuška drži fantastično, meni zapanjujuće. Dakle, svako od nas je imao neki trenutak dizanja tona, kuc, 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 ja kod nje nisam vidjela. Ili ima jako dobre živce, ili se jako dobro psihološki pripremila, što mi je jako drago. Dobro, sviđa mi se. Evo, čovjek mora doći u Kostariku da upoznaje još u nekom segmentu svoje dijete. A priča se, mislim, priča se svako ko se priča kogu ono izbaciti. Međusobno, tu su svi neki pogledi sada laze, znači, dijela, ono, automatski. Sad, kog bi bio, svako ja mislim, razgleda na svoju stranu, kog bi najbolje izbaciti. Makar opet, ko zna, pitanje je, će se izbaciti najslabija osoba. Pa mislim da će ljudi koji su stvarno došli u Survivor prvi biti izbačeni. Mislim, zato što... Ko je došao da ste van, učestvuje u Survivoru, ne pravi nikakve dogovore. To znam za sebe, to znam za Radovana i to znam za Nikolu. To je negdje nekako moj redosled. Kako će stvari ići ovo? E, šta ćemo s onim kako sam danas samouvereno krenuo u borbu, a? Čekaj, čekaj, ti si kao prvi baleta, znači mi smo bili ubeđeni da ćeš ti to preći iz jedne sekunde. Da, da, da. I kad si pao, ja sam svo vreme očekivao da ono ustaneš i kažeš ja sam mađioničar, bi klali, izvadiš dva jaja iz usta. Ja sam jučer... Viš šta smo našli? Samo ih ubacujte unutra. Ne, matore, moraš da ih oguliš. Ovo je, da, ali ovo nije banana, ovo je... Pa nije to banana. Nemam pojma, ali nešto se... To treba solit. Da, ovo treba se posoliti. Da, treba se ovdje se posoliti. Mislim, nema nikako... Ovdje ima sve isti miris. Postoli isku. Samo što je lepljivo, ima neku tačnost. Da, ima neku smolu, čudno. Slane banane. Izgleda kao tikvica naša. Kao tikvica naša izgleda, to sam htio da kažem. I ukus ima čak kao tikvica. Jel da? Da. Onda ćemo to ovako da ljušti. Da popujemo. Treba staviti malo ulje, ja mislim. Pa stavit ćemo. Samo ovo je izgleda. Ne, ali ne tako, ne tako. Ne, okej, okej, evo ide, evo ide. Samo ga gurni pa ga stisni. Ama neće, nemoš da. Oće. Gle, gle, gle. To mi treba. Sad ćemo imamo šta se nalazi u ovih tozeri napokon. Pazi ruku, gledaj, molim te samo. A ja... Grašak, ne. Ne, šta je? Jest? Ne, to je... Buranija. Ona se lavi. Buranija, brate. Buranija, grašak i kukuruz, porče. Smašta, porče, pa mogli smo to raditi s rižom, koji smo mi... Kreteni. Ne možeš li rovati. Ja mislim da je to prvi pokušaj da palimo vatru. Mi smo budu sa buranijom. Mislim, stvarno. I da li je moguće kukuruz i buranije? Samo malo bolje da nas ovaj poglavica rasporedi. Inače i danas 90% dobro rasporedi. Šta? Znao sam da ću stalno zamijeti što sam to rasporedio. Nije, ja sam prvi danas rekao da si 90%